ne, ja ne, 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 sam talas, e? Pa, ne. Nego ko je pravio talas? Ko? Pa ne znam, ko je pravio talas, šta je rekao Željko, pričaj. Zašto si radila mazdušni talas? Ne znam, zaista ne znam kako sam, kako sebi mogu dozvoliti. Zašto sam... si ga obljubila noć? Ni to ne znam. Zašto si tamo yes. Uroša u kombiju? Pa se predam, sad ne vidim da se spreš, ti stvarno luda. Ali Jala, da li sam ti rekla da smo te svi prihvatili, da samo staneš da obješiš ljudi? Nemam šta, ženo Božja, ako ćeš, ako misliš, pogledaj prvo svoje kopčega, nemam se za šta ispričat preko mene mrtvene, budi se platila, zbog čega, ili ću ići u raj ili u čistilište. Maja, pitaj za što. Bravo, ovo je fina. Ja sam jedina koja sam je 20 puta pitala da spava ovdje, ja spavam sam. Šta si, nemaš me se, šta ti vatati na dovezivati? Ti baba trla baba, lam da joj prođe dan, mišaš se u nešto što se ne tiče, ni, ni on se tebe ne tiče, ni on je ja sam jaka... Ja pričam lepo, kad su te vodom, čekaj, kad su te vodom prolivali, nosila sam ti kavu, bila sam ti okej, okay. Prema tome, gledaj kakva sam ja prema tebi, a ne trla baba lam. Svarno će to, svarno mi se izgleda da sam po cijelom svoju inteligenciju, hej. Hej! Brate mili! Kako smiješ tako? Ej, šta je? Ovo je bilo za Oskar. Da, za Oskar. Nije, nije baš za Oskar, ali... Ali za neki uvod u porniče. Ej, ovo smiješno stavim. Sve vreme sad, ja kažem, nemam nikakve predrasude, radi šta god, samo pa spati da, su, kriva, da si prođen. Pa Vendi je priliku da opet radiš ovdje. Yes. Ovo je... Jel ti čuješ ovo? Pa da ja radila talase! Da opet ispane da tako kao da je ne. To... Ava ne može da ima nikako s nama komunikaciju dok se ne izvije. A to će bi nikad! Pa onda ne možeš da se obraćaš! Ne možeš! Raj! Sama sam satan, još super! Sama do finala, hvala! Ali Ava, ako smo provalili taktiku, onda samo budi posle normalna, jer smo se ali provalili. Ti, ali ako mi se... neće, ali kako ne razumiš da me ne možeš nikad mnogo, sjebati? Meni mnogo. Mene niko ne može sjebati, znaš zbog čega? Jer sam ja prirodna i sve se vraća. I ti misliš da si provalila, to je tvoje mišljenje i ja i neka tvoje mišljenje. Ali ja te molim, nisam ti ja ni Vendi, ni Aneta, nisam ti ja ni Željko, meni se od danas nakon toga više ne obraćaj. Jer ja mogu i sama, bez ikoga i bez njega, i bez njega, i bez njega, jer ja nisam ta koja se uvlači u dupe. Žao mi je. Maja. Ali mlada jesam, ali kad prigriže nekoga bikovski ide... Da, plus, ja hoću, a plus, a plus. Milić je u ispovedaonici. Razgovara sa velikim bratom o atmosferi u kući. Trenutno stanje u kući relativno normalno, a to relativno je znači da one neostvarene dvije ženturače isfrustrirane prosipaju svoj jad i gorčinu na Avu i dalje bave se tuđim polnim organom. Ali to je... To je normalno. Slušajte ovako, ja sam je pitala, Ava, šta kako znači možeš da Milić vidi tvoje gole grudi? A ona kaže, ja njega gledam kao oca. A ja kažem, kako može tvoj otac... Čuti dok pričam. Kako može tvoj otac... Evo, tu smo pričali. Kako može tvoj otac da gleda tvoje gole grudi? A ona kaže, pa moj otac je platio moje grudi, pa on može da ih gleda. Naravno. Ja kažem, ja razumem sve taktike. Šta fali taktike? Da deda od 63 godine gleda. Pa ne sprdam, ona ne razumije da sasno sprdam. Ispod duša. Razumiješ? Ja to ne razumem. Ti imaš silikone. Ja jedino što ja imam, ja imam silikone. Ama, ti toliko ne vidiš. Pa ja imam silikone, to je jedino što ja imam. Nemam ni nos, ni kapke, ni usta, ni sisa, ni guzice, ni ovo, ni ono. I što velika fabula da ja imam, ne znam, silikone.
Ništa strašno. A silikoni su silikon za kose. E, ajde, Ava je imala cijeli 5 minuta, završili smo. Ti neko ćeš da, mislim, dosta mi se. Dali smo ti previše vremena i kraj. Dosta. Pa i gluma. Ma bolje da, goli smo se rodili, bolje da sam gluma na što te lažili. Nećeš da se pokaješ kraj, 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 Ava, Ava. Ava, što smo ispoštovali, smo ti 5 minuta. Maksimalni publicitet je dobro. Ja nisam ni počela, nemoj sam rešila. Ja sam doma smutnica. Ali ja pričam. Priliku, jer toliko je provaljena da je sramota. Ajde, završi. Ona sve me vreme vera. A želim sam kao postiđenje novi glavu, pesak i čuti. Možete na vaš krevet, izvinjena se. Pa ja sam Agavi rekao prvo da im odgovara kako treba, a onda da ih ignoriše, ali eto kad nekad ne može kao sad, što se upravo događa, onda malo nekim kontrira, ona to radi mnogo bolje. I ona sve što radi je show, ona ima taj nerv za ispoljavanje sebe i zbog toga i mrze. I zbog toga se javlja ta ljubomora i zavist. A ona samo nek bude kakva je do kraja. I to im je najgora kazna, jer njih dvije se crče u kazanu. I to sam joj rekao da uživa i da samo potpaljuje vatricu da se znoje do kraja. Dok ne dehidriraju, brate. Tako se to radi. Pokaj se. Pokajanje. Pokajanje. Čim kažem neću, a ne, nemam šta se pokajam, znači da već priznaju. Šta je sad, Živko? Na kog se tere urla? Nikoga. Bio je daj previše kredibiliteta, nikad ne, on je ovo uprav. A svaka druga reč iz vašeg usta je kvazi lisac, Ava, Ava i ono. Ona više postoji u vašim usima nego što je postoja kad je ništa radila. Ajde onda ovako. Ajde više kvazi lisac da postoje. Ajde, ajde, znači da, ajde da je stvarno ajde, više evo ja neću više. Evo, reč da je kaže. Ja ne pominjam. Ona ti, ja, svi mi više ne postoje. Slažem se. Ja ničak nisam pričao, ja ničak pričao s nama. Znači neće više postoji, neće više uđe da uzimam usta. Gdje mislite taj film? Dvije najvučnije kutije. Evo je, već sad izgubila, ona je histerična, ona izgubi glas, znaš, pošto da krešti, on to je veliki problem. E, drugo, znaš, ona sad ima veliki, veliki oslonac u Mići, se sad da, da. Boži da on ispod. Da, nju. Da, on je gotovo. Gotovo, kraj, pa nema to. Ja vam nje treba neko to. Pa kao što mi je rekla da ti i Cindy trujete Uroša protiv mene, vidjet ćeš kad izađeš. Ja sam nikad Uroša nisam spominjala ni njih dvije. Vidjet ćeš kad izađeš. Nikad, pa dobro, nema koristit hoćeš, ljude koji nisu kad izađeš, vidjet ćeš. Ovdje, ti se govoriš da ćeš vidjet. Ti nas zajebavaš? Da. Ne! Ko? Nas. Ti. Ti ćeš joj govorit. Ja je pitam kad je prepriju. Pa ja ti dajem šta je rekla. Ali da, hoću ga gledam na oči. I još i sad i sama govoriš, znaš ko je. Jer još uvek nešto veruješ. Ja te gledam u oči isto. Ali hoću da mi kaže ispred na vas. Ali kako očekuješ da ti kaže? Pa naravno kad nemaš šta kazati. Cindy, nema ovde. Nemoj, molim te, ljuda koja nisi tu. To ti nije obrana. Ne daj nja, nego ona spomenila. Ja sam donijela dva šta priča, Nikotinska, od toga je nastala drama. Nećete curu koja sam rekla što obrati četvora ljudi ovde, pokušavati ima svoj mozak, prema tome ti koja se guziš do glasu na imana, nemoj, molim te, ti je tebi će vjerovat. Šta danas opet govoriš da je Žarka išla jedno njega poljubi, tebi će vjerovat, jel? Ma daj, molim te. Ja i ona se možemo ne slagat u nekim mišljenjima i ne moramo biti najbolje prijateljice, ali nemam ništa protiv nje. Brate, mili, našla si, misliš sad da ćeš mene i nju posvađat? Možeš me samo zbliži s njom. Taj film nećeš gledat. Ma ne, reću, jel sam rekla pre 5 minuta, nisi bija tu. Rekla sam da ću se samo sa 4 osobe u ovoj kući javiti. Kako to ima veze? Med tamo pojedi i maslinovo ulje. Cindy su sam našli, ja sam Cindy sam našla. Puno je ostalo do Cindy. A ove isfrustrirane... Neostvarene žetunace, koje su pune gnjeva! Ne slušaj više! Ako ti je sada šista, Uroš te ne voli, nije te volija i kraj i točka. Eto. Alo, Ava, prekini gluposti, jebote, ja. Znači, ja kažem da čestitam. Šta ti čestitam? Pobjedija si. Ja nisam to da ti pobjedio. Pa pobjedija si. Nisam ni teo, ni želeo. Pobjedija si.
Znači, sesta, novi disk, novi disk, nova verzija sam to. Nažalost, ne mogu vjerovati da u životu, u 24 godina, na kolu sam, da me tako francusko vrijedi. Aj, neki je, molim. Neki ne. Ti si to uradila. Ava, jesi. Ja sam se predala osjećajno. Ava, Nekenja, jesi. Nije istina, te da bi je bilo bitno da nađeš metu pa da se ljubiš bilo kina, ali ja, nije tačno. Istina. Ja sam ti zavoleo. Nisam. I voleo sam te. I želeo sam te. Nisam. Ti si sve uradila da bi ja puko. Nije I kad sam puko, istina. I kad sam puko, i nisam, i kad sam puko, nisam puko. I kad sam puko, nisam puko. Zašto? I ja tebe volim, ali ja i ti ne možemo zajedno. Ja, noćem, vidim, nema šanta, ne da sad čekaj, ostava. Ostava, ja tebe isto ljubim, a i Boga i ono, kao te razlika. Ne možeš ostava moja, Žarko! Ja, meni nije isto, vidiš. Jer ja neću spasati s ostanom, zato što imam tvoje osim. Sa kim? Ja imam tvoje poljubce na svom tijelu. Alo, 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 slušaj. Slušaj ti. Nemoj ne... Alo. Ja imam sve. Ti si mi sva drugarica, ti kažem... Ja da ne ovaka drugara, nemoj me... Nemoj me... Poljubce tvoje na svom tijelu, ja ne mogu nikog pogledati. Hajde. A na veze, dobro si odigraj ulogu. Ja igro ulogu. Da, ti igra. Ti. Ti s kaj mi sviraš. Nisam htjela, yes. Ja ne bio sam u koša, se ti nikad sjebala. E, da, on, ja sam, onda ima, si brešte. Ima i video. Okej. Onda nisi htjela da me sjebeš, a si radila tolike velike nisam, greške. Nisam, nikad. Nesvesno. Nemoj. Da su svi pomislili ja da ti me sjebeš. Ne zanimaju oni. Nisam, oni su samo to htjeli. Ne, niko mi nije. Meni ljubav. Ja sam prvi odlučio. Nisi ti odlučio, sam ja odlučila. Neću pričati s tobom. Neću pričati s tobom, ali Nećemo više o tome. Nećemo više o toj temi. To što je bilo, sve sam rekla, ti si sve rekla. Imaš pravo na sve mišljenje. Nismo imali ništa. Okej, nije ti stalo do mene. Nikad me nisi želija. Ne želiš me kad me pogledaš. Nema me sjebati. Niko ne gleda. Nisi me nikad želija. Sve očiš da me sjebeš. Ne želim te sjebati. Popio soka žutog i crvenog, sad ću me sjebeš. Nije istina. To bi je tako sve jedno. Neću marširati. Jesi na što čekam. Sam rekao marširati, neko mrš. Neću mrš, očeš onda ću mrš. Alo, molim vas, molim. Molim vas da će nikad vidi djevojke. Češ grupno? A? Češ grupno? Ne, ja sam posesivna. Ja nikad... A? Nikad. Nikad. Jedan, kaži me. Lažeš? Ne lažem. Jedan, dva, tri. Ja sam gledala da sam pobjedila, ali mislim, ja sam koristila moj nosječaj emocije, osobu koja se zavolila. Žarko, sad čekaj, Žarko, Žarko! Znaš ko sam ti reklamu napravila, kada dođeš imat ćeš koga doćiš, ali nećeš imati... Alo bre, u Jugoslaviji ima 30 miliona ljudi, u Francuskoj ima 70 miliona. Ja da sam teo da ljudi mi ljubi, ja ne bi došao u nekoj stavu. Nemoj me gurati. I imaš silikone, priznaj. Ja sam rekla da ima. A danas je priznala. I ništa drugo. Sa razliku. Tek danas. Ne, niko me nije pitan, ja nisam malo zračao. Ja sam ti govorio šta si rekla, pudigla sam si se. Šta bi? Ja sam ti provario. Ti ne razumiš šta si pacati. Narko sam ja silikona, ali pipo u životu. Pa pipa i dalje. Možeš kupit. Sjaj i dušu ne možeš kupit, a to ćeš vidjeti kaj daš. Ostala. Ajmo. Ljude, uđi. Ima da uđem u njenu igru. I? I ako hoćeš da me pojavi, ima da je žvalarim. Pa si želi kažem, vidiš dok si išta. Strane ti bude. Znači tako plan, a? Pakleni plan. Strašno. A ta ekipa, istih ljudi koji cirkulišu. To je strašno. A ja recimo, na primjer, nisam imala nikakav problem, nisam kim se zove, mislim generalno problem, da kažem problem da je problem. Čekaj, još ja sam ja imala. Ja obučena. Evo. Poludala je Avica, oni će da je slove, danas će je natarati. Vidi, potpuno. Ja, to ne može Milić da spase. Ne. Ovo više ne, ovo odno, džavo, šavu. Da. Da, ovo ne, vidi, nekaj. Dao joj još vina. Da. Jao, pakleni plan, joj. Joj, Bože. Ti mali, vi su svi heroji, ljudi. Onaj kada je trenirao, ali gledaj, ovo ja bi izdržala, ne, jebo ti da čujem jebo, koja ti je rekla.
Ali zamisli, pogrešila si. Da ne vidimo ništa. Pobedila. Ne, ti bi izdržala. Onda sam gledala to. Gledam kreće sada, kreće. Idemo, evo. Ubacili su u mašinu, da. Ubacili su u mašinu i sad je... A Milić gori od ljubomore, vidi. A, napalio se na to. Baš strašno. Dobro je, brat. To grif, nije pošteno grif. Ajmo! Ajmo! Uljez! Evo šta se da više stagma! Ja, žena, žanko! Nemolja, nemolja, imale me stopao! Šta si ti? Od kad mi on u kuću ušao, šta mi radite? Ja želim da je stavim. Evo mi se te... A, u sve ste gostali bez zabrze. Mi te obrzamo ti bez... Ajde! Uljez! Uljez, uljez mi se uvuko u cveće. Lepo, lepo mu je da izađe neće. 14 minuta posle ponoći. Prošlo je sat vremena od početka žurke. Pozitivna sam. Željko, beži, ti gledaj sam. O, da li je? Ajda! U krevetu! Ajda! Krevet nije samo ovo! Pokajanje. Samo ću jednu riječ reći. Samo ja nikad. Moraš da se pokažeš, Ava, a ovo je uvreda moje inteligencije. Nije uvreda, jel ti ne razumiš da ja tebe razumem. Nikad... Ti si se sama odvajala, ja sam te zvala danima na kavu. Ja o tebi nikad nisam kazala, ja tebe volim, ali nemam se pokazala nešto što ona tebi napunila glavu. Niko meni nije napunio glavu. Zapamti ja to. Ja cijenim i nikada nisam meni niti nominirala ni ništa. Meni je simpatično tišno da te gledam na šanku, veruj mi. Pa to je sesancija. Pa ja volim, to je sesancija, ja ideš uvijek, ali... Ne, sve je to meni simpatično, ali pokajanje. Znači, veruj mi, evo, dođeš nam do šanku 100 puta bolje izlaš nego ovdje, da dođeš mi pričaš prazne priče, pokajanje. Ali o tebe nikad nisam lošu riječ, rekao, samo sam o tebe čekala. Nisi samo mene uvukla, podcenjujući...
uopšte nisam. Ti misliš da mene ne boli što mi nismo, što mi ne pričamo? Ne. To ti misliš? Ali ne mogu s ovom tukom. Ali moraš da se pokaže, kažu, oprostite svi zajedno. I ja ću kažem, ok. Idem.